I tada ćeš im reći da zvezde me uvek uveseljavaju. Ovo je jedan deo iz Malog princa, Antoana de Saint-Exupéry-a. I ja sam ga odebrala večeras, dragi prijatelji, da nam bude jedan divan početak, jedan šlagort za ovo lepo veče, u kojoj nemamo pravo električno osvetljenje, ali imamo zvezde koje nosimo u sebi. One će večeras biti baš ove svetiljke. Prelepe svetiljke učinit će da budemo romantični, da možemo da govorimo naše stihove, da možemo da govorimo naše aforizme, da nešto iz proznog teksta kažemo, da i možda ispričamo neki doživljaj, bilo šta, spontano i najinteresantniji mogući način. Na taj način naš književni klub nije prestao da na izvestan način radi. Nas nije omelo to što nemamo struju, nas nije omelo to što nemamo vodu, mi imamo nešto mnogo više. Imamo ljubav za umetnost i imamo neizmerno i neiscrpno zadovoljstvo da možemo da stvaramo ko zna koliko ovakvih veća. Nemoj više da budemo sami. Kada pevam, kada pesmu pišem, a noć me se rasenjuje tama, ranom zorom, kad duboko dišem, pitam jutro da li si još sam. Misli moje, ko zvezde se roje, ne znam šta bih mogu učiniti, da nam bude svakim danom bolje, kako tvoje srce osvojiti. Pusti svoje misli neka lete, plavom zorom prema jutru mome, zajednička ljubav nek se plete, našu sreću ja vidim u tom. A jedne blage zime, 1960. Moja majka Novka isprela mi džemper i rukavice, pekla plek pite sa sirom, došla autobusom iz Miloradca u Beograd, ušla u tramvaj broj 9, tako je objasnio moj otac, a ona hrabra, nepismena, prvi put u Beogradu, ponela mi za rođendan 20. poklone da me iznenadi. I siđi kod te Voždovačke crkve, pitaj za Vitanovačku broj 21. Zamoli brkatog konduktera da joj kaže kad stignu kod te crkve, ovo je skoro do zaboravi, požuri snašo, ovo ti je Voždovačka crkva. Izađe brzo iz tramvaja, moja sirota mati, izađe i odmah shvati da je tramvaj odneo ceger sa poklonima za sina. Rukavice, džemper, čarape koje je sama plela. Pečeno peta i još nešto od jela koje je sin voleo da jede u selu preko leta. Mlad kajmak, slatko od dunja. Vaša svetlosti, vi širite mrak. Pomračenje nastaje da bi neke stvari izašle na videlo. Šta je pomračenje za onih koji već žive u mraku? Pomračeni um misli da je zvezda vodilja. Pomračenje nikad ne ide samo. Mi tek u pomračenju progledamo. Pomračenje je potrežnjenje sjaja. Tebi, moja Dolores, kažeš, putuješ i pišeš. Blago tebi. Ko to ne bi volao? Vidim, otac ti u bašti kreše granje, a ne bi trebao. Nije baš nekog zdravlja. Šta te briga za granje i kad će plata? Uvek ima ko da doda. Ništa novo za ovo vreme.